ovo nije slučajni susret. Mi smo se danas čuli sa Ivanom. Saška, naravno, svemu ovome može samo da trenira i da se takmiči. Nije u prilici da kaže da ili ne, evo je samo ćuti, ali je došlo do ovog susreta na veoma interesantan i neobičan način. Evo nas u tržnom centru Ušće, gde smo dogovorili da se vidimo, i kraj mene je legenda Paraolimpijskog komiteta, čovjek koji je nosio Paraolimpijski komitet godinama na svojim leđima, gospodin Desimir Golubović, sa kojim smo počeli priču o Saški pre skoro godinu dana. Gospodine Goloboviću, san vaš, naš, Saškin se ostvario. Za neki dan Saška će putovati u Rio. Vi ste bili oprezni u svakom uključenju. Pa, ovo je samo deo sna. San tek treba da traje i u jednom dužem vremenskom periodu da se ostvari. Ako se san završi, onda nema više rezultata. Tako da Saška i mi oko nje treba da mnogo još godina sanjamo i da dosanjamo taj san da ona postane ono za što ja mislim lično da ima potencijal i šta je cilj tima koji radi oko nje. Trener Saška Zahovinić, Saška i moja malenkost koja je tu, eto, sa bogatim iskustvom da pomogu. Ja se lično nadam, ja ne volim nikada da obećavam rezultate, ne volim da obećavam ništa, samo govorim ono što mislim, a to je da ispred nas stoji mnogo dana treninga i mnogo teških treninga i mnogo prolivenog znoja i nerviranja, naravno, i dobrih i loših događaja, ali ako ostvarimo ono za što mislim da ćemo ostvariti, to će biti toliko dobar događaj da će se svi oni loši zaboraviti. I ja znam, ja sam jedan od krivaca zbog koji je kriv što je Saška u ovo sve ušla. Ja sam u obavezi, moralna mi je obaveza da pomenem čoveka iz Pirota, Bobana Marjanovića. Boban Marjanović, mislim da je tako prezime, ne znam, a znam da preko koga sam ja i došao do Saške, pokušavao sam na razno razne načine, a i na kraju sam dobio njegov telefon za Morvana i on je našao Sašku i upoznao me s njom i mi smo obavili razgovor i počelo je sve od toga. A gde će se završiti i kad, to niko ne zna. Ja mislim, mogu da pretpostavim gde, tamo neke godine. Ako je ja doživim za 15-20 godina na vrhu, na krovu sveta sa paraolimpijskom medaljom, to nam je cilj, ali do tog cilja ima mnogo trnja koje ćemo mi izgaziti i ne zavisi to ni od Saške, ni od Ivane, ni od mene, ni od paraolimpijskog komiteta, zavisi pre svega od lokalne samouprave, od svih ljudi koji treba nama da pomogu i da nas podrže, da nas usmere, mi ćemo im pokazati put. Mi treba da nam taj put istrasiraju i da nam omoguće da tim putem prođemo. Da kvalitetnim putem prođemo, ne nekim makadamom. A taj kvalitetni put će biti... Mi ne možemo drugačije da opravdamo uloženi novac osim medaljama. Da dođemo do medalja. Kada sam dolazio ovde, dobio sam, da tako kažem, hiljadu poruka od Piroćanaca, od gradonačelnika. Svi su ponosni na to da ćemo imati Piroćanku na paraolimpijskim igrama. Imali smo jednog Piroćanca u rukometu na olimpijskim igrama u Minkenu i to je to. Imamo Uroša Mijalkovića koji je svetsko ime u karateu. Saška je kao dobro dete, kao vredno dete, pretpostavljam, sve vas uzela, da tako kažem, i videlo se da brinete o njoj, da joj želite uspjeti? Pa, mislim da smo mi mnogo više nego samo treneri oko Saške. Govorim mi, pre svega trener Ivana Minić, koja je Saški i druga majka, a bolje mi možda i prva, pošto je sad mnogo više sa njom nego sa rođenom majkom. I majka, i drugarica, i trener, i jedna osoba, jedan oslonac na koju Saška može uvek da se osloni.
Nije u sportu dovoljno samo raditi. U sportu je mnogo važnije imati poverenje u ono što se radi. A poverenje se gradi između sportiste i trenera. U pojedinačnom sportu, sportista i trener su karika, lanac od dve karike. Ako maknete jednu kariku, nemate lanac. Ove dve karike za sad funkcionišu odlično i dobro nosi taj teret. Da li će uspjeti do kraja? Ja se lično nadam da hoće i da napravi vrhunski rezultat.